Ma tu idemi, ali mi fali ono malo ljubavi. Čekamo epilog. Benzin 11 kuna. Opa, pa dobri su. Jok. Nemojte, molim vas, nisam vas polio, nemojte me snimati. Pa jeste vi oni iz Tomi reklame? Razbit ću vam taj mobitel. A nemojte, zašto? Nemojte me snimati. Dobro, oprostite. Šta je? Iz bebu neku vidio, a? A je. Tu ću stat. Dena se je. Eto ljudi, stali smo, idemo na kajganu. Stali smo na kajganu, pa ću vam to snimit. Sad ćemo vidjeti jednu dobru kajganu. A, idemo prema Virovitici. Ja napravim video. Idemo prema Virovitici. Bravo, cuko. Evo nas, samo malo. Tu oni na cesti naprave kajganu i onda tako to stoji. A? Evo ga. To je tu, aj. To je to. Je sliko. Je sliko. Ne vidim ovo. Kad si jedan. To je to. Čekam s tem obitelj, uđe.
I... Ej, Joke! Ej! Kako je? Dobro je, to gledam kod tebe. Kad igrate? A, u 8. U 8? Ajde, sretno Joke, bit ću s vama. Vidimo se. Bog! Kaj njaš li, Pero? Tiš. Bro. Махни, махни го. Саш мора то овде. Ео, пиша овај, пиша. Тамо те затворио. Да види. Цеко да си на матуралцу. Ало, господине, не можете овако улазити у приватни простор. Ко каже? Ја. Ја. Šta ja? A više da mogu. Oteo se kontroli. Aha, ideš ti isto. Da. Polazak, brata, za 5 minuta. Pa je. A 6 i 10. Šta? Onda ajde odmah, brzinski. I ja sam morao. A ne možeš sad. Ma jel on može, ja ne mogu. Ajde onda, peri se odmah. Ko je reka? Ja. Ko si ti? Zato što si reka da 6 i pol moramo biti tamo. A bit ćemo do tamo ima 2 minuta. Gdje imaš adresu? 5 minuta. Dobro. Ne znam. Znači. Imaš adresu? Kaže Diko. Nema adresu. Pa kako ćemo doći tamo? Pa znači. Malo sam ko zaspa, znaš što? Zamora me ga u pičko, mate. Ubica. Obers. Pero, sad te ovi čovjek iz kinarskog zida, je nekog traže, razumiš? I ja sam te preporučio, zašta? Ja sam se sitio tebe kako bitan čamić. Ma ja sam ga preporučio zato što sam se sitio njega kako bitan čamić tamo. Dakle, se ja mi pozdravio, prodaje Nikola u Ari. Hoćete se vi prata, hoćete se prata, ajde odmah, evo. Ajdemo. Šta ću doći tamo u 7 pa ću sve naprešu, evo. Meni, djeđi, ja te sad dere na vas, prijatelji. Ja se sad dere, ne sam glavni. Evo, išli ste. Alo. Avo leži Lore se dere ovdje na nas. Aha. Oko 7 i kvara ćemo doći. E. Može. Može. Ma to tu smo za 10 minuti 20. Ajde. Šta je? Reci. Imaš tu sobu? Ima. A ono šta ne ideš? A evo, on se sad probudio pa sad mogu. Ali zabavnije je ovdje. Evo, dovoljno je baba počela slaviti rođendan. Ovdje je zabavnije. Pite babu koliko ima dice. Jede na bazen. Amo ča na bazen. Jede na bazen. Pero! Idemo na bazen. Pero! Ja sam sprema idemo na bazen, imam kupač. Idemo na bazen. Branko, Branko. Koji bazen ste? Idemo na bazen. Na bazen? Ajde, bro, kako si gledati se na bazen? Kurac, tom čovjeku, on priča nekom bazenu, mislim... Ej, idemo na bazen! Šta treba? Vir, Vitici, gdje nema bazena, neko, ne znam sam. Mislim, ovakva soba da... Nemo me snimaj, bed, Mark. Ha ha ha.